Nakon 20 godina počeli su radovi na kompletnoj rekonstrukciji porodilišta u Somborskoj opštoj bolnici dr. Radivoj Simonović. Osim sanacije sanitarnih čvorova i podova, izgradit će se izolacione sobe, apartman, ukupno 23 ležaja, a objekat će imati novu porođajnu salu, ali i deo za prijem i otpust porodilja i beba. Ne utiče nas rekonstrukcija, ali ako bi uticala, onda ne bi bila mirna zbog klizave puteve i ne porodim se pored svog ginekologa. Također smo obezbedili uslove za urgentne porođaje i urgentne carske rezove. Krenuli smo, znači, 13. u radove. Planirani su radovi do 13. decembra, završetak radova. Znači, rekonstruisat će se kompletno odsek akušerstva. Rekonstrukcija porodilišta je bio među prioritetnim planovima grada Sombora. To će puno doprineti poboljšanju uslova rada, ujedno će pružiti bolji i prijatniji ambijent našim porodiljama. U bolnici ističu da su iz sopstvenih sredstava kompletno rekonstruisali veće odeljenja neurologije i psihijatrije. To je najbitnije, na odeljenju neurologije napravili smo jedinicu za moždani udar, koja je praktično već opremljena i sa opremom. Od Ministarstva zdravlja u saradnji sa Svetskom bankom dobili smo 30 električnih kreveta, od čega 10 za intenzivnu negu i 20 za poluintenzivnu. 6 kreveta takvih za poluintenzivnu smo i opredelili za jedinicu za moždani udar, 10 za intenzivnu, odeljenju za anesteziologiju i intenzivnu terapiju i 14 ovih poluintenzivnih kreveta koji, znači, imaju kompletnu opremu antidekubitalne madrace za negu teških bolesnika na koronarnoj jedinici internog odeljenja. Rok za završetak radova je 90 dana, a grad Sombor je kao investitor opredelio 10 miliona dinara, dok je Ministarstvo za populacionu politiku ranije izdvojilo 11 miliona dinara.